Ako imate legalno oružje i policija vam u nekom trenutku pokuca na vrata, ne bi trebalo da se iznenadite. U toku je opsežna provera vlasnika pištolja i pušaka, da li to oružje i municiju čuvaju na ispravan način. U Srbiji je registrovano 800.000 komada različitog oružja, a u velikoj akciji tokom koje su građani mogli da predaju oružje, municiju i eksplozivne naprave, predato je oko 109.000 pištolja, pušaka i minsko-eksplozivnih sredstava. Ako oružje čuvate po pravilima, nema razloga za strah. Ali, šta ako to baš i nije slučaj? Šta su tada vaše obaveze, šta je prekršaj, šta je krivično delo, kakve su kazne zaprećene zakonom, u kojoj su fazi izmjene zakona o oružju i o čemu je najviše bilo reči na sastancima u Ministarstvu unutrašnjih poslova? E, danas o tome u Ranku razgovaram sa Anom Selak, ona je advokat, a sa nama su i Duško Ilić, predsednik Nacionalne asocijacije za oružje Srbije i Blažo Marković, predsednik Sindikata policije i policijskih starešina. Oni su moji gosti. Dobro jutro, dobrodošli. I mi smo zvali, ja samo na početku da kažem, mi smo poziv za gostovanje uputili Ministarstvu unutrašnjih poslova. Zbog obima posla njihovi predstavnici danas nisu bili u mogućnosti da dođu, da budu ovde sa nama, ali su se nama i našim gledaocima obratili u pisanom odgovoru na molbu. Ja ću pročitati sad taj odgovor. Prilikom vršenja kontrole vlasnika oružja prvenstveno se proverava ispunjenost prostorno-tehničkih uslova za bezbedan smeštaj i čuvanje oružja. Policijski službenici u stambenom prostoru vlasnika oružja neposrednim opažanjem utvrđuju da li se oružje drži u sefu, kasi ili drugom odgovarajućem ormanu koji se ne može lako otvoriti, kao i da li je neovlašćenim licima, posebno deci i maloletnicima, onemogućen pristup oružju. Vrši se i kontrola da li se oružje drži nenapunjeno, odnosno odvojeno od municije, kao i da li su ključevi od kasa i ormana za skladištenje oružja i kodovi sigurnosnih šifri nedostupni trećim licima. Ukoliko se prilikom vršenja kontrole ispunjenosti ovih uslova utvrdi da vlasnik oružja oružje drži neobezbeđeno, oružje se oduzima i podnosi se zahtev za pokretanje prekršajnog postupka sa predlogom za izricanje zaštitne mere oduzimanja oružja u prekršajnom postupku. Od 5. maja ove godine ovo ministarstvo podnelo je 1194 zahteva za pokretanje prekršajnih postupaka za nesavesno čuvanje oružja. Takođe, ovo ministarstvo preduzima sve neophodne mere kako bi omogućilo građanima da svoje legalno oružje u svakom trenutku predaju nadležnom organu bez nadoknade, a u vlasništvu Republike Srbije. I sad, evo ja sam iščitao kako, šta se radi na terenu, jel? I rekli smo odmah na početku neke najvažnije brojke i ovde treba dodati i da je od maja posle tragedije u Ribnikaru policija podnela više od 1000 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka za nesavesno čuvanje oružja. Ja sam pročitao ovde, ste znali pre ovog čitanja kako izgledaju te kontrole? Vas pitam. Pa znam otprilike kako izgledaju. Otprilike, ali ne baš ovako detaljno kako su nam poslali. Pa to je praksa takva, sigurno. Znači, nemamo nekih izuzetaka. Znači, policija kontrolu radi nenajavljeno. Možda u nekim slučajima, ako ono ne nađu nikoga na adresi iz par pokušaja, onda ga nazovu pa najave, što je sasvim u redu. Pa se vrate. Pa ne, vrate se. Pa ne, ako nekoga pozovete, nije tu, pa se najavite, vi se vratite, je li tako? Naravno. Znači, ako ne zateknu, ako zateknu vlasnika oružja, znači lice na koga je registrovano oružje, traže uvid u oružje, odnosno prostor gde je ono smešteno, kako je smešteno, kako se čuva. I sve ovo što sam ja iščitao. Koliko ključeva ima, kod koga su ključevi, i napravi se, da kažemo, zapisnik i to je to. Ako se uoči neka nepravilnost, sledi prekršajna prijava, oduzimanje oružja i dalji postupak. Ako se desi da vlasnik oružja nije kod kuće, nego je tu supruga, otac, majka, brat ili neko od ukućana, dešava se da potraže, da kažu naravno razlog zašto su došli i da im se omogući da pogledaju gde je vlasnik oružja drži oružje. Pa kako? Kako ako ne znate, ako niko treći ne sme da zna gde se drži oružje osim vas? Pa zna u kući gde se nalazi orman za oružje.
I dobro, pokaže vam orman. E, onda je sledi pitanje, dobro, vidimo orman, ok. Sledi pitanje, imate li ključ, da mi to pogledamo detaljnije. I ako imaju ključ, to već konstatuje se da je prekršaj, jer znači da neovlašćeno lice ima dostup oružju. Jasno. To je... Ja sam pročitao ovde... Ako mogu da se nadovežem... Ajde, nadovežite se, pa imam pitanje za vas. A možete mi meni postaviti? Ne, ajde, nadovežite se prvo vi. Dakle, kolege koje sada rade po tim postupcima kreću evidencije tamo gde je već ima, gde su već oružje, gde je oružje prijavljeno ili oružje, lovačko oružje i tako dalje, i pozivaju građane redom zašto, zašto nije urađeno i tako dalje, i pozivaju isto da vraćaju te oružje. Znači, to se tako radi. Znači, već je evidentirano oružje i po evidenciji zovu kolege na, zovu građanine da budu kući, da će doći da izvrši, ili ono nešto recimo tipa, ima slučajeva u mesta gde će se veća povesti da će već biti veliki problem, a to je da ima po recimo mestima gde nema policijske stanice i gde su morali da vrate oružje koje više ne žele da imaju to oružje, što je bila već akcija vlade i policije da se vraća oružje. I ima slučajeva da ljudi nisu bili kući, jednostavno nisu, a imaju po 15 km, stariji su ljudi, gde je to ostalo. E sada, pozvani su... Znači imali su volju, hteli su, ali nisu imali mogućnost. Tako je, a ljudi sada koji rade po tim pitanja, pozvali su te ljude da dođu i oni su, jednostavno nisu znali, policija je došla, uzela je to oružje, ali posle svega, znači unazad nedelju ili dve dana, pozivaju se sada takva kategorija ljudi koji jednostavno to im ne treba, to im je od očeva dok su bili lovci. Znači to da protumačimo sad kao novi rok za ponovo i mogućnost da ponovo vratite. A to trebamo da protumačimo, obzirom da sam ja sad već malo i političar, a više nisam sindikalni vođa i dalje sam sindikalni vođa, to znači da bi trebala ova vlada za takve kategorije ljudi, što će u svakom slučaju policija sada sprovodi tužiocu to i tužiocu na njemu da će, jer posle ovoga svega, a imamo u studiju sagovornicu moju koja je advokat, može ona da... Pa vratite se na pitanje, tako ako... Ovo što treba da mi postavite pitanje. Ma hoću, nego niste mi, hoću pod pitanje na ovo što mi pričate. Vidite, već ste ušli u politiku, već što mi izbjegnete da mi date odgovor. A nisam, nisam. Nego hoću da vas pitam. Ajde, izvolite. Ne, hoću da kažem da bi trebala sad ova vlada da uzme u obzir kategoriju ljudi mesta gde nisu mogli, oni su želeli da i čak... Da ima razumevanja. Da imaju razumevanja, da produžu rok prema tako, jer pazite da kažem, tužilac ima pravo. Ja mislim da ima pravo da čak pokrene krivični postupak, jer to je sad nelegalnog oružja, je li tako? To već povlači, to će naš sagovornik da nam kaže što se tiče pravnih obaveza. Ali evo, ja sam tu da čekam vašo... Ali samo mi recite ovo, kad ste ovaj odgovor prvi davali, ako sam vas dobro razumeo, i u ovoj akciji provere sad kako se drži oružje... Proverava se na osnovi evidencije. Tako je, iskoristit će se prilika, naravno, na osnovi evidencije nećete ići mahom pucati po komšiluku, imate li pušku, nemate pušku. Da. Nego, ali kad dođete već kod onoga koga ste našli u evidenciji, vi ćete i tada dodatno izvršiti, aj neću ja kažem pritisak, nije pritisak, akcija je trajala, nego ćete mu ponuditi opciju, porazgovarati s njim da ipak ako nije vratio, da vrati to oružje. Pa vidite, obzirom da imam jedan takav slučaj i da znam i da se stvorio u moje porodici daljnoj, u svakom slučaju policija je zaista krajnje profesionalno odradila svoj posao i krajnje policajac je došao i predato je oružje. Ali iz tog razloga nije što jednostavno nisu bili kući, stariji su ljudi i nisu mogli donesti. Tako je gro takih ljudi, ne postoji policijska stanica. E sada, oni su rekli njima, mi ćemo ovo dostaviti tužilaca, jer mora po zakonu da dostaje tužilaca, a tužilac je dalje. Oni su njima već rekli da će da novčano bude kažnjen, što ne mora da znači, može tužilac da pokrene krivični postupak. Ja bar tako mislim. Kako ide po zakonu? Šta se sad dešava? Pa ovo što da sad pričamo nije zakon. Ovo je nečije razumevanje da li ćemo da tolerišemo što u nekim ruralnim sredinama ima policijskih stanica ili nećemo da tolerišemo. Da li je neko sposoban da ode do policijske stanice ili nije. To nije domet zakona. Ako je vlada i ministarstvo, ako su utvrdili da je ovakva situacija, da postoje neke ruralne sredine gde ne može doći do predaje tih oružja, a imali smo rok, a rokovi su u zakonu važni, ne možemo tolerisati nekakvo produženje nekakvog roka i pružati amnestiju nekome iz bilo kojih razloga zašto nije predao. Čak nije ko imao dobru volju, a nije bio moguće. Kako ćemo mi da utvrdimo dobru volju? Pa dobro, ako vidite da u nekom
gazdinstvu žive baka i deka preko 80 godina, imaju neko oružje, lošeg su zdravlja, nisu mogli da odu 15 kilometara, kao što reče gospodin, da predaju to oružje, jer treba tu da se uzima... Ako je vlada utvrdila da postoje takve sredine i takvi građani, ona je trebala, ono što ste vi rekli u jednom trenutku, da ide od vrata do vrata. Je li tako? Da, tačno. A to pričate za onaj rok koji je bio do 8. 9. juna, jula, kako je bilo? Predaja oružja koja se radi na današnji dan povlači za sobom da li prekršajnu, da li krivičnu odgovornost. U zavisnosti od toga da li je oružje legalno ili nije legalno. Tu nema dalje dileme i ne možemo tolerisati licu A, a licu B to nećemo tolerisati. To nije zakon. Čekajte, ali samo da se vratimo sad i ono, mnogo smo pričali kad je bio onaj nesrećni događaj o tome i bili ste ovde. Bio je rok do kada? Do 9. jula, juna. Bio je pa je produžen mjesec dana. Tako je bilo. I sada, imamo ove situacije koje sam upravo naveo. Neko nije, ajde da uzmemo hipotetički, iz opravdanih razloga neko nije mogao. Da li su bili stari, nemoćni da se vrate, bolesni ljudi, šta god. A šta su opravdani razlozi? Zakon ne poznaje opravdane razloge. Ne mogu ja da odgovorim. Zakon ne poznaje, kad završim. Ja volim da odgovorim na takve pitanje. Zakon ne poznaje opravdane razloge. Svako lice je moglo da pozove 1-9. Imali bi šta kako se zove. Olakšavajuću okolnost cenimo u krivičnom postupku. A ne ovako u studiju ili negde. Znači prvo ćemo da vas tužimo, pa kad dođete do postupka, onda ćemo vidjeti šta se vam olakšava. U dokaznom postupku utvrdimo da li su postojale, možda i ne osudimo lice. Slažem se. Ne postoji, po mom mišljenju, izvinjavajući faktor koji bi doveo do toga da neko nije mogao da okrene 192, da kaže na toj i toj adresi ja posjedujem to i to, molim vas. Onda je odgovornost na MUP-u ako MUP nije došao to da prekrije. Je li bilo slučajeva, da li ste upoznati s tim? Ne. Da je neko koji... Zaista ne. E, upravo sam to teo da kažem. To je sada, ja volim da štitim moje kolege, uvijek će i zaštititi. Trebalo je policija, pošto sad ide redom, jel? I proziva ljude koji su imali nekad prijavu oružja, imali su na tome, trebali su za vreme te akcije da pozovu te ljude koji su imali u tim ruralnim mestima, da pozovu te ljude i da im kažu da su obavezni da vrate oružje ako im nije trofejno oružje. E tu je već sad gubi se ta ono pitanje da su oni sada svi krivi. Pa nismo krivi zato što policija nije na vreme zvala. Sad su nazvali kad se opala, sa tenzije su opale malo oko toga svega i sad su pozvali svi koji imaju oružje ili njihovih očeva koji su davno preminuli pre 20 godina, drže to oružje, tako drže radi reda. To nisu ni otvarali, nikad nisu ni koristili. I da će ti ljudi, ti su ljudi u godinama, to nije samo primjer što je bilo u mojoj široj porodici, nego u suštini to je tako svugde gde nema takvog mesta, a policija nije zvala i na vreme je rekla dok je bila tako. Gospođa Sela kaže, nema opravdanja za to da niste vi mogli da pozovete 192 i da kažete ja sam tu i tu, imam oružje, ne mogu da ga donesem. Ja sam uvijek na strani građanina, znam da je zakon suopana i u mojoj kući koji mi je pravnik već budući, tako da stalno mi je opomenuo šta je zakon, šta nije zakon, ali mi moramo biti malo na strani i fleksibilniji. To nisu, znate kako je zakon, kao zakon ja razumem mog sagovornika, da će ona pravno to sve gledati, da to prude pravno. Ali kada dodirujemo takve stvari, moramo mi da vidimo kakvi su tu građani. Ako su ti građani koji nemaju prekršaja, ni saobraćaja, nikad u životu nisu, ne može da im stavljamo grupu kove što je krivo oružje, ili što je namjerno krivo, ili provalom i tako da. Zato postoji raspon kazne, neće se isto kazniti, ali ne smemo slati poru. Ja, po mojim informacijama, prilično sam informisana, na delu nije nikakva amnestija za ljude koji ima i oružje, pa sad da ih predaju bez ikakvih posledica. Da se razumemo. Jeste isto, ali mi moramo našem zakonu, ko svugde u Evropi, znate, ja komunicirao sam kao sindikalac, a sad više i kao sad političar i razgovaram kako je. Znate kako je, svugde mi gledamo i svugde gledaju neke građane koji u životu nisu ni išli. Znate, jako teško recimo doživljavaju ljudi koji nikad nisu sa sudom imali, koji su sve redovno isplaćivali, odjednom da ih pozove tužioc i ne javi se na tužioc i dođe policija da ga privede. Šta će biti u tome mestima, što vi kažete, ruralnim mestima, šta će biti za njih? Znači, izgubit će, kako da vam kaže, ono građansko sebi, ono, ovo je viđen čovek, razumete, to su sela. I zamislite sada da dođe... Viđen čoveka, policija mu na vratu došla. I zamislite sad čovek dođe, možda i senilan, i bolestan.
i zaboravi da je treba da se... Ali mi ne smemo da zaboravimo. Samo da vam kažem, ja se izvinjam. Da svako oružje predstavlja društvenu opasnost. Možda ga neće koristiti baka ili deka iz te kuće, ali neko sposoban pravno poslovno može da dođe u posjed toga. Jeste, možda ih izmanipuliš ako su oni nemoći. Mi uvek idemo ljudski. Mislim, političari trebaju da gledaju ljudskost. Ja se slažem. Zakon ne treba da prepoznaje ljudski faktor u tom smislu. Ali evo ovako, da se vratimo neku nedavno takvu prošlost našu, koristili su oni oružje, iskorišćeno oružje u ribnikaru koji je bio i zaključan, pa smo znali oko šifre i tako dalje. To je već nešto što su već ta neodgovornost građana. Znači, potencijalno, ako pričamo o takvim stvarima, ako ne pričamo, pa moramo, mi kao država moramo da zaštitimo ta lica, ne da ih kažnjavamo i da ih kažnjamo prekršajno i da najmanju novčanu kaznu, oni su kažnjeni. I znači, na neki način su okrivljeni. Mi moramo da imamo blagost. Pa ja se zato ću se i boriti da imamo takve stvari u međuvremenu. Pa zašto vlada služi? Ali baš kad je bio taj nesrećni ribnikar i Mladenovac, svi su ovde pričali, treba oštrije, treba ne dopuštati nikakvu fleksibilnost, sve ovo. Ja sam za ovim stolom rekao da trebamo da uvedemo smrtnu kaznu. Obzirom da sam sad političar, rekli su mi, nemojte više smrtnu kaznu, moj tim advokate, nego ajmo malo po američkom sistemu. 100 na 100 godina, pa za ovo delo, pa na kraju bude 300 godina i to se zove smrtna kazna. Ja to sve razumem, ali mi moramo sada, vlada zaseda svakog četvrtka ili već koji dan odrede, može da bude vanredno i može da donese, eto, takve stvari, da anonimiziraju takve ljudi. Na kraju krajeva približavaju nam se izbori, to bi bilo dobro za njih, a ne da on kaže, pazite, ja nisam sem saobraćena, ja uvek kažem, zamislite da meni dođe tužilac i da me optuže za neko oružje, ja sam sve predao, ja nisam militantan po duši i kad sam bio i kad sam nosio oružje, ostavljao sam ga u kaseti. U kaseti da su bile otvorene. Mogu je i to da iskoristim neko oružje. Razumete što vam kažem? Znači, nije to tako kao što se sve gleda. Znači, vi ste nepropisno ostavljali oružje. Pa ja sam ceo život bio da kršim propise, ono što mogu. Pa kuda da ste u policajce ako ćete kršiti? Pa ne, nisam ja bio policajce. Ja sam bio sindikalac i uži su mi gledali. Ja sam bio primjer za sindikalca kako je. Primjer sindikalca je tako da nisam zaposlio užu, širu porodicu u policiji. Ne, pa nije dobro. Pa nećemo nepotizmu sad. To kad vas bude zvao kao političara ovde. Pa zove, sad ste me pozvali za posao. Sindikalac je, da vam ja objasnim, jedna stvar između politike i sindikata. Sindikalac je niži stepen. Ma meni drago što vi pokazujete sad veštine političara, nego to ćemo drugi put. Već imam jedno koje će zaokružiti kad budu bili. Pazi što ste rekli, snimljeno je. Ali ovo što pričamo, i okej, mi sad svi kada, evo, prvo, malo pre kad smo krenuli, prvo recite mi, imate vi s ovim što smo sad rekli, je li mislite da treba nešto dodati, dopuniti, i je li vama sve jasno po ovom? Pa ajde da bude i gledalcima jasno. Znači, ako neki baka i deka imaju registrovano oružje, nikakav problem nije da ga predaju i sada bez problema ako žele da predaju. Znači, svaki vlasnik oružja može u bilo koje vreme da preda svoje oružje, da se odrekne njega. Naravno, svako bi volio da to proda ako može, ali u ovim uslovima sada trenutno to ne može. Znači, registrovano oružje može da se preda u korist države u bilo kojem momentu. Ako je neregistrovano oružje, to je znači nelegalno oružje. I to je krivično delo. Tako da ovo što je... Mi se bliže gospođici Selak za... Znači, te neke olakšavajuće okolnosti mogu da se koriste... Mogu da se koriste, treba, ali one će se koristiti u samom postupku. Ono što sam ranije govorio kad je u pitanju legalizacija, u Hrvatskoj postoji trajna legalizacija i rekao sam način kako oni to rade. Znači, ne možete vi, ako imate neregistrovano oružje, da uzmete u torbu kofer i da nosite u policiju. Ne. Morate da pozovete telefonom, dolazi ekipa u civilu, civilnim vozilom, ne mora komšiluk ni da zna o čemu se radi, uzmu oružje i završe posao. Tako isto bi i oni mogli, znači, ta ideja o nekoj trajnoj legalizaciji je dobra ideja. Zašto? Dolazi kući policija. Ne može on da stavi pištolj za pojas i da krene kroz grad i kad ga nahvata policija da on kaže pa ja sam pošao da predam oružje. Jasno. Nego, tad je u problemu. Znači, nazovi, dođe kući, oduzmu
oružje se proverava kako treba i tako dalje i to je to. Da, ali ovde, evo, ja moram priznati, kad smo krenuli tek da pričamo i kad smo pomenuli ovaj slučaj da imamo u nekoj ruralnoj sredini, u selu nekom koje je daleko 15-20 km od prve te gradske sredine gde može da se preda oružje, kad smo rekli imate baku i deku, nemoćne, nisu mogli da odu da vrate, ajde s druge strane, ajde sad ne gledaju ni baka, ni deka, ni TV, ajde da uzmemo i pretpostavku da nisu ni čuli da postoji akcija i neko dođe i to im nađe. I odmah mi je bila emocija, pa šta će, mučeni ljudi, nisu ni znali, stari su, nemoćni, nisu to mogli da urade, ali onda kad ste vi rekli, ok, znači nema tu fleksibilnosti, nego kad bude postupak, onda ćemo da procenimo koje, da cenimo olakšavajuće okolnosti. Tačno. Za to služi dokazni postupak. Apsolutno. Da. Zašto ne sme? Zato što mi ne smemo da zaboravimo. A meni je drago što vi pričate na ovoj temi sada kada se ona ne čini toliko atraktivnom kao što je bila pre nekoliko meseci. Pa nije, da. To znači da ste društveno odgovorni. A svako oružje, jedan metak, je društvena opasnost za bilo koga ko može da se nađe u njegovoj blizini. Mi ne znamo ko zna za oružje u kući nekog baki i deke. Meni se ne dopada kada pričamo ovako abstraktno, kao što mi se ne dopada ovo saopštenje MUP-a gde kažu da su pokrenuli 1194 zahteva prekršajnih za nesavesno. Tačno. A zašto ne kažu od koliko? To bi nam bila puna informacija, da mi znamo od koliko observacija su oni dobili 1194 nesavesnih vlasnika oružja. To bi nam onda reklo da li mi živimo u društveno savesnom okruženju vlasnika oružja ili smo možda u društvenoj opasnosti. Je li tako? Jasno. Tako da mi moramo pričati konkretnije. Za to i služe dokazni postupci pred sudovima. I ne možemo amnestirati nekoga tek tako. Ni dozvoljavati bilo kakav vid fleksibilnosti. Još jednu stvar moram da se nadovežem. Ne bi, iskreno, ja se izvinjavam. Pa, mnogi ljudi bi hteli da to postane, to moj sagovornik bolje zna, da to oružje postane trofejno. Ali tim ruralnim mestima, sem recimo Novog Sada, Beograda, nemaju ljudi koji se bave sa tim da to oružje donesu trofejno, da se napuni cev, da to bude zanatlija koji će to da uradi. Znači, to im je problem. Možda bi želeli jednostavno da ostane uspomena trofejno i to više nigde ne može da se puca. Naravno, to se sve cev ta zatvore i tu je kraj priče, jednostavno, ali nemaju sem Novog Sada, Beograda, ja mislim Niš još se bavi s time, da ti je, zato što to jednostavno više slabo kod, i na to se plaća porez, ja ne znam, tačno tu je moj sagovornik koji će bolje znati, i na to se plaća porez, onda ljudi ne žele da plaćaju porez, da skupuje u državi i ne žele jednostavno to. Tako da ima, kad počnemo o tome da pričamo, ima tu mnogo stvari, ali ja uvek ovde ciljam, one građane, meni bi bilo teško. Iskreno da vam kažem, meni je bilo teško da platim 10 dinara kazne. Kako god da krenem, 10.000 dinara kazne. Nije mi je krivo kad mi ovi beli ti, kad to znam da sam pogrešio 1.500-1.600 dinara, to mi nije problem. Ali mi je ovo bilo teško, jer pazite, toliko sam se trudio da budem dobar građanin. Kako god ja idem kod tužioca, i onaj što je ukrao, i onaj što je ubio... Ma znam, nije vam prijatno, stavljaju vas u košta, najgorima... Tim ljudima neće svakom slučaju biti prijatno. Da, vi ste sad rekli na svom primjeru, pa ja kažem to vama. E, ali znate šta sam hteo prvo da vas pitam, pa ste me skrenuli s tog puta? Pa ja volim da skretim. Policijski službenici u stambenom prostoru vlasnika oružja neposrednim opažanjem. Šta je neposredno opažanje? Neposredno opažanje? Pa on je neposredno... Kako da, on je pronašao nešto i neposrednik, znači on je posrednik u toj samoj situaciji je posredno nešto opazio što smatra da bi to bilo predmet krivičnog. Nije mi jasno. Dakle, ajmo ovako. Uđu u kuću i šta radite? Tako uđe, ide kućom, razgleda. Pa to se zove, evo upravo ste to rekli, evo vi ste slikovitije, reći glagoljivije nego ja, rekli ste, to je to neposredno, on je posmatra. Znači uđem u kuću, malo pričam s vama, malo zagledam to i nađem oružje. To je neposredno pažanje. Tako je. Jel se to tako radi ili ima sistemski kad uđete
u stan, vidite, kuću. Vidite, kad se ulazi... Ajde, možda je gruba reč, da kažem pretres, ali yes. Ako ste već došli... A pretres u svakom slučaju ne može da uđe u tuđi stan i prostorije dek ne dobio tužioca da bi dobio... Pa da, ali je li temeljno traži oružje ili ga neposredno opaža? To mi nije jasno. Vidite, da vam kažem, u takvim situacijama, uglavnom sada, recimo, gde su ovi ljudi dobili, recimo, pozvani su telefonom, da se nisu odazvali i da nije ovako se sve izdešavalo, da nisu otišli na licu mesta, da nisu odneli oružje. Policija bi došla sa nalogom tužioca da uzme oružje. Mm-hmm. Pored tog svega, pored tog oružja, možda bi našli i drogu, možda bi našli nešto, možda bi našli bombe, možda bi svašta našli. E, to je to neposredno opažanje. Usred neposredno opažanja, ja sam, policajac je pronašao i drogu i sve ono što je, što ne bi trebalo da se drži u domaćinstvu i što je zabranjeno. Ajde. Jasno. Mislim da sam objasnio. Kažete, Ilić. Pa čini mi se da smo malo otišli, skrenuli sa puta. Daleko bilo, baš smo u temi. Kako vam se čelo? Ajde, vratite nas. Evo, vraćam. Znači, imamo legalne vlasnike oružja. Znači, po evidenciji legalnih vlasnika oružja, policija ide u kontrolu uslova čuvanja i smeštaja tog oružja. Vlasnici, legalni vlasnici oružja su proverena lica. Znači, ne idu oni u pretres da traže drogu pored oružja. Ok, ja sam hteo slikovito da kažem, možda, u pravu ste, nismo odšli tako. Kad dođete i kod legalnog, znači, vi neposrednim opažanjem opažate da li se drži kako treba ili ne. Neposredno opažanje. Ili malo temeljnije pogledate da li se drži. Da li se orman u kome se čuva oružje nalazi u spavaćoj sobi, da li je u hodniku, da li u dnevnoj. Pa pokušate na blic da prevarite gospođu, jel vam muž dao... Ima i toga, naravno, upravo da bi se znalo da li je pristup omogućen samo vlasniku ili, jasno, odnosno licu koje je na koje je registrovano oružje ili i ukućanim. Pa vidite, što nije dozvoljeno. Ja kad bi imao oružje, tako nešto, meni bi znali svi ključić, pogotovo bi mi znala žena da gde ima ključ i da zna da otključe i kad treba da me ubije, da me ubije. Završi posao, to je tako ide. To je lakše tako. Vi posle ovoga nećete dobiti. Mislim da vam kažem, da li zna, ne zna, da će to policija, ja sam saglasan da je to tehnički tako moguće i da je to sve u redu, što moj kolega i po struci i po svemu to tako kaže i nemojte želi da nam to slikovitije, ali iskreno da vam kaže. Pogotovo sad kad se izjašnjavate kao političar, uzet će vam to neko za zlo. Ne, neće mi niko uzeti. A niste još ni krenuli. Ma ne, što će mi neko uzeti za zlo, ali ja to malo se i šalim, moram malo da se šalim, ovo su jako teške teme. Ja još nisam došao na lepe teme, tipa ono, reality, ovo, ono, nego dođem ovako ili ubijaju ili ovo. Ima nešto lepo iz vaše sindikalne oblasti. Ima svega lepo, evo, lepo je što je i za stan i za sve, pa možete zati za sve. Privodim razgovor kraju. Ajde sad da pričamo za kraj o tim izmenama zakona. Šta treba podhitno raditi? Čemu treba podhitno pristupiti? Zašta je došlo vreme? Zašto smo zakasnili? Pa pazite, ja izmene zakona nisam videla, baš smo Duško i ja pričali o tome, njih još nema. Znači, mi još ne znamo šta su radne grupe targetirale kao ono što bi trebalo, kao ono što bi trebalo izmeniti. Znači, niste upoznati, kada je zakon, ne možemo sad da... Kada je zakon loš, svaki zakon, ne samo zakon o oružju i municiji, pre svega, kada govorimo o oružju, mi imamo zakon o oružju i municiji koji neko može i ne mora da postoji. Ali ajde onda da se osvrnemo na to, od ovog postojećeg, bez da ste upoznati sa tim predloženim izmenama. Šta nisu još predloženi, zato nisam upoznata. Pa dobro, ma ne ide mi ta vaša advokatska terminologija nikako. Previše ste precizni. Sada, od postojećeg, a znate postojeći, šta mislite vi? To je ono što sam počela da vam pričam. Kada zakon ne valja, bilo koji zakon, ne samo zakon o oružju i municiji, onda obično škripi to što su naše norme uglavnom dispozitivne. Šta to znači? To znači da norma propisuje šta bi trebalo raditi, a ne propisuje sankciju za takvo ponašanje. Mm-hmm. Mi u zakonu o oružju i municiji imamo na više mesta takvo ponašanje. Jedno jeste, mi znamo da se oružni list dobija na period od 10 godina, da on zavisi od toga da li ćete vi dobiti oružje, zavisi od toga da li ste zdravstveno sposobni, jel tako? Za taj protek vremena, zdravstvena sposobnost se proverava na period od 5 godina, ali ona može da nestane, zdravstvena sposobnost za nošenje i držanje oružja. To je prošli put, kad ste bili vi prošli put, kad smo pričali na tu temu,
Ne, bio je neko od vaših kolega i ja kad sam pitao na koliko se sada provera, rekao na 5 godina. Ko vama garantuje da ćete u narednih 5 godina da budete i fizički i mentalno zdravi? Znate ko bi trebalo da vam garantuje? Kaže zakon o oružju i municiji. Lekar opšte prakse koji je zadužen za to lice. Kako može da vam garantuje za 5 godina? Kada ministarstvo, tako propisuje današnji zakon, kada ministarstvo da nekome dozvolu, on obaveštava o tome da to lice nosi, da to lice je dobilo dozvolu za oružje, obaveštava njegovog lekara, koji bi to trebalo da ubaci u njegov karton. I dalo mu je taj papir na 10 godina, je li tako? Sam vas malo prerazumela. Jeste, ali se zdravstvena sposobnost proverava na 5. Na 5. Znači 2 puta tokom ovaj trajanja te dozvole. Šta može bude za 5 godina? Apsolutno. I zakon kaže, obaveštava se o tome lekar. Zakon ne kaže u kom roku. Zakon ne kaže šta ako lekar ne obavesti. Znači proizvoljno. Što znači, tačno. To nije dobro. Takve stvari ne bismo smeli da dopustimo. Znate zašto? Zato što je ogromna društvena opasnost jednog metka, a kamoli jednog pištolja ili puške. Oko toga se slažemo, sigurna sam. Tako da, svaki budući zakon, ono što bi trebalo, moje mišljenje, kada govorimo o nosiocima dozvola za oružje, moralo bi, ako obaveštavamo lekara, taj karton mora biti obeležen. Mora postojati baza koja prati čoveka kroz svaki sistem, kroz zdravstveni, kroz obrazovni, kroz svaki, gde putuje, gde se preseljava. Gledaju se stambene prilike u momentu izdavanja. Jasne. Ali šta ako on promeni prebivalište? Pa vidite, jel, razumete? Mnogo toga ima, znači, šta. Onaj ko hoće da razmišlja na ovu temu ima mnogo toga što bi trebalo menjati, ali izmene još uvek nisu predložene. Za kraj, šta biste vi rekli da treba sa vaše pozicije promeniti, šta ne valja? Treba napraviti potpuno nov zakon o oružju i municiji. Dobro. Potpuno nov, jer ove izmene i dopune koje su najavljene ne rešavaju. Vi biste sve promenili. Treba uraditi potpuno nov zakon. Evo, moram da kažem samo par Ajde, činjenica. Ajde, samo brzo, molim vas. Sada u vreme, mnogo vremena u vreme dok se sprovode mere naložene posle majskih događaja za ovaj promenu krivičnog zakonika, zakona o oružju i municiji, sve povećanje kazni, povećanje uslova za dobijanje odobrenja za nabavku oružja. U okruženju, u Evropi imamo donošenje fleksibilnih zakona. Recimo, u Hrvatskoj više nema lekarski pregled na 5 godina, nego samo kod prve nabavke, odnosno prve registracije oružja i kasnije zdravstveni sistem prati stanje vlasnika oružja, pa kad se učini nepodobni za držanje, reaguje se. To je isto i u Sloveniji. U čega se učini? Meni to nije dobro. Ne znam što to hoćete da prepišete. Znači, vlasnik oružja javi se na neki lekarski pregled ili neku lekarsku intervenciju. Utvrdi se da ima bolest koja ga čini nesposobni za držanje i nošenje oružja. Zdravstvo reaguje. Jasno mi je kad se utvrdi da ste imali neki zdravstveni problem. Ali ako ste izvadili taj papir, kad ste bili potpuno zdravi, mladi, u punoj snazi, da ga više nikad ne radite, to mi ne ide, nema logike. Tako je, takav je zakon donet. A što da prepišemo to ako to ne valja? E sad idemo pa dalje. Pa mi se ovde, nama ovde i 5 godina bilo previše proizvoljno, a ne sad ovo, sad sam te pregledao, pa posle te i Bog zaboravio. U Mađarskoj su promenili zakon, sada lice sa navršenih 16 godina može da nabavi lovačku pušku sa čmar. Kod nas... Imate li vi neki bolji primer da mi ne vedete? To je odličan primer. Oni neguju lovački podmladak, oni imaju 1 milijardu evra prihoda godišnje u lovnoj privredi. Zašto mi ne bismo mogli kad imamo slične uslove da klincima sa 16 godina dajemo sačmaru? Zašto da ne? Naravno, ko ispunjava zakonske uslove. Ima još jedan primer, jako važan. Francuska donela je 1. jula izmene zakona o oružju i municiji, gde lice, kad dobije odobrenje za nabavku oružja, na to odobrenje može da nabavi do 15 cevi oružja B kategorije. Vatreno oružje, kratke, duge, olučene, neolučene, sa optikom, bez optike. Znači, i šta još, mogu da nabave po 3000 metaka po svakoj cevi. Nisam stručnjak, ali ništa od navedenog mi se nije svidjelo što ste. Pa evo, ja vam govorim, a znate šta se dešava u Francuskoj? Imali smo i terorističke napade, i migrantsku krizu, i žute prsluke, i svašta nešto. Niko nije udario na legalne vlasnike oružja. Imaju terensku proveru bezbednostnu kao kod nas, nemaju uopšte lekarski pregled i imaju
stroge uslove za čuvanje oružja. A jesu li im i kazne drakonske u slučaju, ne daj Bože, da nešto izmakne situaciji? Naravno da su... Šta kažete vi za kraj, završavanje? Pa ja bih samo rekao, ne bih se usaglasio sa mojom sagovornicom da je zakon loš, zakon je dobar, a ga treba dopuniti, loši su oni koji ga sprovode. I u tom svakom slučaju. Pa što se onda ne slažete s njom? Treba bi trebalo s njim, jer ono će menjati ceo zakon. Moj sagovornik, advokatica, je rekla da je zakon loš. Nije loš zakon. Nisam rekla da je loš. Ja sam rekla gde bi trebalo da bude bolje. Vratit će vas, pa ću vam reći. Ja dobro pazim šta ljudi priču. Pa rekli ste. A naravno ću da ja pazim šta pričam. Pa dobro, vidit ćemo to. Ja pazim šta svo troje pričati. U svakom slučaju da ne bi izgubili kontrolu ovog svega. Ja sam delimično saglasan, ali to su razbojništva koje se dešavaju, koji trebaju ljudi da imaju oružje, starije ljudi, pogotovo starije u stanovima, jer su velika razbojništva, uđu, predstavlja se kao poštari, uzmu pare i orobe. To je ono oružje koje im je dozvoljeno u Americi da ubiju onoga kojom uđe u posjed. To je sasvim druga jedna tema. Ono što bi ja rekao i rekao sam, znači, dobar je zakon, sad ga treba dopuniti, loši su oni koji sprovode taj zakon i u svakom slučaju da ćemo na tome treba da uradimo ili ja jednog dana kad budem došao u nekoj formi uradit ću, jer pazite da vam kažem, ovo je meni iskustveno što ja sedim ovde i što slušam da bih ja mogu u skupštini da pokrenem tamo gde se pokreću zakoni da bi paralelno. Isto kao za sve što tražimo neke legalizacije, tako sam za legalizaciju kanabisa, za zdravstvene svrhe, seksualni radnik, a to ćete me već pozvati u nekoj sljedećoj emisiji. Hoću, kad vas budemo percipirali kao uticajnog političara, ali tada, a vidite kad ste političar, kogod da vam damo vremena u emisiji, malo vam je. Pa i meni je sad malo, ja bi sam nastavio da pričam ovo. Ali pazite, imamo kašnje, trebamo to da namirimo od 15 minuta, 20. Ja vidim da moj sagovornik, ovdje moj kolega bi imao što da kaže. Verovali, ali vama kuca vreme. Preko pola sata u studiju. Pola sata? Preko pola sata. To meni se nije učinilo, kod tren. Hvala vam. Hvala vam. Brzo je prošlo. 37 minuta, kažu mi izreći. Ja tako. Hvala vam.